Pozdrav svima, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal, ja vas pozdravljam s evo još jednim videom koji želim podeliti sa vama. I ovoga jutra imamo lep sunčan dan, mada je prilično minus, čini mi se, jutros, ali sasvim svejedno, dan će biti lep i sunčan, što je jako lepo. I nadam se da je i kod vas lepo vreme, mada znamo da je u zapadnoj Evropi bilo prilično loše ovih dana, i vetrovi, i poplave, i kiše, valjda je to sada stalo i da je to sve malo prestalo. Što se tiče ovih drugih dešavanja i drugih zbivanja, Rusija je krenula na Ukrajinu i to smo videli. Putin je dao jedan svoj govor, od sat vremena verovatno ste ga čuli, ima ga na YouTube-u, jer vesti uglavnom ne prenose to što je on kazao, nego šta Zapad govori, i to je i ovde tako, i verovatno i kod vas tamo gde ste vi. Ali on izneo argumente zbog kojih su oni morali da urade to što su uradili, i sasvim je u pravu, morali su. Ono što se stalno u tom kontekstu kaže, to je dvostruki standardi, pa onda a to jeste zapravo kada Zapad nešto hoće da uradi, da otuđi deo teritorije od neke zemlje, to je sasvim u redu, a kada neko drugi to isto hoće, e onda to nije u redu, i onda je ta jedno licemer, jedna dvoličnost, i to je nešto što se vidi. Svakako da to nije trebalo da se desi, svakako da to nije trebalo da se desi ni ovde 99. godine, da se odvoji jedan deo teritorije, ali to se desilo i ovo se tamo desilo. S tim što se ovde nekako završilo, mada još nije, a što se tiče tamo, to je tek na početku. I veliko je pitanje kako će se sve to završiti. Rusija ima veliki potencijal, međutim i Zapad ima veliki potencijal. I kada se glave usijaju i kada se uši usijaju, onda je jako teško kontrolisati događaje. I to vidimo, dakle sada da to upravo se tako i dešava. Ukrajina, to je ta vlast koja je profašistička tamo, ona zapravo imala istu nameru koju smo videli na ovim prostorima, na Kosovu, u susednoj Hrvatskoj, ta velika oluja, očistiti teren od naroda koji se njima ne dopada. I to su želi da sprovedu, sad Rusija rekla, pa to neće moći tako ovoga puta. I naravno da to ne može tako. E sad vidjet ćemo šta će Zapad uraditi, da li će oni vojnom krenuti na Rusiju, jer to bi bila najgora opcija koja bi mogla da se desi, i onda bi to bio jedan stvarni rat, da li bi bio treći svetski rat, ne znam, ali mogo bi da bude velikih razmera i mogo bi da ima ogromne posljedice, nesagledive posljedice i na ekonomiju i na živote ljudi i na apsolutno sve, to jest svet koji poznajemo, može se desiti da ga više nećemo moći prepoznati kao takvog, ali ja se iskreno nadam da, uprkos svim svoj toj galamiji, graji koja postoji, toj ratnoj graji, doboši, bubnjevi, trube, tenkovi, avioni, rakete i sve to što ima Zapad i što ima Istok, to jest Rusija, nadam se da se to neće upotrebiti, jer jedna je stvar bila mlatiti tamo jedan mali narod na Balkanu i praviti gužvu tamo sa tim narodom, a potpuno je druga stvar to pokušati sa jednom silom, kakva je Rusija, jer to se svakako neće završiti baš tako bezazleno. I ono što je karakterisalo naš prostor, oni su nas bezbedno tukli sa visine, i Evropa je mirno živela, mladi su išli u kafiće, fabrike su radile, i dok smo mi ovde imali sankcije od 90. do 2000. pa bombardovanje, pa pljačkanje u vreme žutih kada su došli, narednih 10 godina i više, potpuno pustošenje zemlje, uništenje svih njenih resursa, Zapad se razvijao, ljudi su normalno živeli i funkcionisali. Ovoga puta, ako se budu usudili da se igraju u rata, taj Zapad svakako, a mi ovde, nama sve jedno se loše piše, kako god, neće funkcionisati dobro, jer neće biti dobro i neće biti to da oni normalno rade, idu na posao i da sve to funkcioniše, a da se tamo negde gine i ratuje i da njihovi avioni bombarduju određeni prostor, a da ovi drugi ne odgovore. To svakako neće da se desi. Toga su oni svesni, i sad to je igra rizika, da li da uđu u taj rizik pa da vide da li Rusija sme ili ne sme, ali bolje bi bilo da toga ne bude. U svakom slučaju, Hristos je kazao, čućete ratove i glasove
o ratovima i gledajte da se to ne uplašite. Imali smo Puštinsku oluju, pa smo imali Libiju, pa smo imali Siriju, pa smo imali, ne znam, koje su sve zemlje tukli i mlatili, sada su krenuli jednu malo jaču da vide kako tu mogu to umlaćivanje da sprovedu tamo. E, da li će to uspjeti ili ne, ne znam. Hristos kaže, čućete ratove i glasove o ratovima i gledajte da se ne uplašite. Već sam rekao u više videa, više puta sam to ponovio, a to je da je zaista period od Hristovog smrti, vaskrsenja i vaznesenja do danas bilo zaista u proteklih 2000 godina mnogo ratova, zapravo više je bilo ratova nego li što je bilo mira. I kada čitamo tamo starozavetni tekst, prvu drugu carevima, prvu drugu dnevnikama, kaže, ima rečenica, kaže u vreme kada carevi odlaze u rat. Što znači da su oni imali to neko vreme u godini, svake godine kad oni idu u rat, u nekakav pohod, nekakvu pljačku i to je stalno tako bilo. I taj zapadni svet, zapadna civilizacija, za koju mnogi odavde koji dođu tamo, kaže, jao, vidi kako se tamo dobro živi, pa imaju lepe puteve, pa lepe zgrade, pa sve je to lepo sređeno. Pa jeste, to može i ovde da bude sređeno kad bi bilo toliko para, a ovde nema toliko para. Otkud njima toliko para? Zato što su vredni, pametni i sve ostalo, naravno da ne, nego zato što su opljačkali jedne ogromne države, ogromna prostranstva i mnogo ljudi ostalo gladno, golo i boso i države očerupane da bi se tamo tako dobro živelo. E sad nekako to se tamo potrošilo i pročerdalo, što bi se kazalo. Sada nema odakle da to se uzme, sada ima tamo jedan lep zalogajčić, ma nije zalogajčić, to je jedan veoma lep obrok, veoma obilat Rusija, hajde sad malo tu da, ako možemo to, da raščerupamo, parčamo, rasparčamo, da to opljačkamo, e sad vidjet će se da će to baš tako lako proći, kao što su oni to zamislili. U svakom slučaju, ta velika neizvestnost, ogromna napetost koja sada postoji, jer sve ovo što je bilo do sad vezano za priču o COVID-19 protekle dve godine, to je Mickey Mouse u poređenju s onim što može da dođe. Nekako kada posmatramo intenzitet dešavanja i poteškoće koje su proistekle, to je otprilike ono kao kada je Mojsije s Aronom došao kod faraona i prvi put kada je nastupio pred faraonom, on kaže: poslao me je Bog, Izraelov, koji je stvorio nebo i zemlju, da pustiš njegov narod da izađe u pustinju, da prinese žrtvu. I sada faraon kaže, ko je taj Bog, ja ga ne znam, neću pustiti Izraelja, šta ti možeš da pokažeš od njega? I Mojsije je bacio svoj štap pred faraona i štap se pretvorio u zmiju, onda on zove njegove vračare i onda bacio svoje štapove i njihovi štapovi se pretvorio isto u zmiju, ali je Mojsijev štap, to je zmija koja je od Mojsijevog štapa nastala, progutala one tri zmije. I to je onako bilo nelagodno, neke zmije tu se motaju oko prestola, ali ništa specijalno. Onda je došlo drugo zlo, kada je faraon izašao da se zahvali njihovom bogu Nila i bogu Sunca i da ga proslavi i da ga uzvisi. I onda Mojsije dolazi i kaže: Gospod, faraonu, pusti moj narod, ide u pustinju da prinese žrtvu meni. On kaže: ne, to se neće desiti. Gospod kaže: udari vodu štapom i sva će se voda u rekama i sva će se voda u izvorima i u potocima, sva voda u Egiptu će se pretvoriti u krv. I Mojsije to čini i sva voda u Egiptu se pretvorila u krv. I onda je Mojsije, to je bilo jako nelagodno, to je trajalo nekoliko dana, 6-7 dana, i onda su oni molili Mojsija da se moli Bogu da to prestane, to je prestalo. Naravno, i opet nije teo da pusti Izraelja. Onda, posle toga, opet Gospod šalje Mojsija kod faraona da pusti njegov narod Izraelja. I on to neće i onda kaže: evo, pokazat ću ti još jedno čudo da je Gospod jeste. I onda Mojsije štapom prema reci i onda iz reke izlaze sve te kreketuše, žabe koje su bile tamo. I onda su napunile faraonov dom, njegove činije i njegovu odeću, svuda gde god se okrenuo bile su samo žabe, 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 žabe. I njegovi mudraci, to jest njegovi sveštenici koji se bave magijom, su takođe te žabe tu napravili i onda on opet nije hteo da pusti Izraelja, ali je morao da zove Mojsija, da Mojsije moli Boga i da te žabe uginu. I onda Mojsije kaže: evo, daću tebi čas da kažeš kada to da se desi. I onda su posle lopatama, kao što sada čiste sneg u nekim delovima Evrope, to jest ne Evrope, ali
Kanade, Amerike, Rusije, Japana, gde su velike snežne padavine, gde moraju lopatama da čiste snego, oni su morali lopatama da čiste žabe, jer ih je bilo ogromno, sav se Egipat usmrdeo od crknutih žaba koje je Gospod dao da uginu, da bi se egipatska zemlja oslobodila tog zla. I nekako ovo što se desilo sa tom velikom globalnom prehladom u prošlosti, nekako je sada to slično tim dešavanjima u Egiptu, u vreme kada je Gospod hteo da izvede svoj narod iz Egipta. I Egipćani su imali nelagodnost, nisu imali vodu da piju, žabe su ih smarale, sa svih strana su kreketale, ali nisu imali neke opipljive posledice u smislu da je nešto se krupnije desilo. Međutim, to je bilo poslednje zlo koje su njegovi sveštenici egipatski, koji se bave magijom, zapravo demonskim umećem, i koristili su tu silu prevare od demona, mogli da oponašaju. Onda kada su došle vaške, pa zunzare, pa sve ostalo, tu više oni skakavci, tu više nije bilo nikakve mogućnosti da oni to oponašaju. I čini mi se da ovaj svet na kojeg je Gospod dozvolio da dođe sva ova kriza, je da bi se prizvao malo pameti i da bi se ljudi okrenuli ka Bogu, nekako je doprinelo tome sve ovo što se desilo, da se ljudi malo probude i da mnogi počnu da traže Božju reč, Božju istinu, ali definitivno svet je nastavio da ide svojim suludim odlukama u svojoj borbi protiv Tvorca. I zapravo kada gledamo sve te statute i zakone Evropske unije, ono što se dešava u Sjedinjenim državama na tom zakonodavnom nivou i sve te promene koje zahvataju svet, koje su krajnje, dakle, suprotne onome što Božja reč kaže, što Gospod kaže ljudima, naravno, Gospod je pustio to da bi nekako to malo stalo, međutim, tu nema zastoja, zapravo vidi se da se želi taj proces još više ubrzati i da se stvori jedan potpuno novi svet za koji Božja reč jasno kaže da se on nikada neće stvoriti. I taj poredak koji se želi uspostaviti, on se ne može uspostaviti jer Gospod to neće dozvoliti. I sada, u ovom trenutku, vidimo da se Rusija tamo umešala da ne bi došlo do velikog krvoprolića i da ne bi došlo do potpunog čišćenja tog terena, što je bila i namera. I naravno, Zapadu se to nikako nije dopao, jer su oni to sve kreirali, jer oni su kreirali raspad ove naše bivše Jugoslavije. Baš smo lepo živjeli, baš sam gledao nedavno jedan video, imali smo jako lepu industriju, imali smo sve puteve, vozeve, imali smo vojsku, imali smo ekonomiju, imali smo veliko zajedničko tržište, moglo se putovati, bilo je zaista lepo, zaista je to bila jedna lepa zemlja, gde se moglo lepo živjeti i gde se dobro živjelo, ali su oni hteli da to rasture i rasturili su, i to je vrlo koštalo. Sada su oni to pokušavaju da sprovedu sa jednom mnogo većom silom, međutim, to jednostavno ne ide baš tako lako kako su oni to zamislili, da to prođe onako na triki, na prevaru i na podvalu, i sada je to došlo do onog sistema, do onog nivoa oružanog sukoba, i vidjet ćemo da li će to da se desi. Svakako da Hristos kaže, čućete ratovi, glasuje ratovima, gledajte da se ne uplašite, jer sve to treba da bude. I zaista ti događaji će se dešavati, jer će ustati narod na narod, carstvo na carstvo, bit će glad, pomor, zemlja će se tresti. I naravno, svaki put kada se desi ratovi, kada ustane narod na narod, carstvo na carstvo, onda nastaje glad i pošasti, razne boleštine onda počnu da se šire. Iz ovih i onih razloga, i to se zna vrlo tačno kako je, svaki put kada su ratovi, onda su i boleštine tu prisutne, što može vrlo lako da se desi i u ovom slučaju, jer mnogo toga se tu dešava i mnogo bolest se lako širi, jer nema higijene, jer nema hrane, jer imunni sistem padne, ljudi su pod stresom i onda je vrlo, vrlo veliki haos. Hristos kaže, gledajte da se ne uplašite, jer sve to treba da bude, ratova je bilo. I ovo što se sada dešava, i to je takođe jedna faza u ratovanju koja će proći, i ne mora da znači da je to još uvek kraj, jer sve dok Hristos ne dođe, slušat ćemo o ratovima i glasove o ratovima, i to je jednostavno usud ili nešto što je posledica stanja greha ljudskog roda, ljudske sebičnosti, ljudskog ega i egocentričnosti, koja se manifestuje upravo
kroz ratove, kroz dokazivanje, kroz otimanje, kroz pljačku, kroz silu jačeg, kakvo pravo i kakva pravda, nema međunarodno pravo i nema međunarodna pravda. I ono što se desilo, a to je da je pitanje koje je vrlo interesantno, a to je zašto je otvorena Pandorina kutija. Pandorina kutija je otvorena 1999. zapravo nije 99. nego od sveg ovog našeg razduživanja ovde, ta Pandorina kutija je bila otvorena. I sad iz te Pandorine kutije iskaču razni akrepi i razna zla koja pogađaju svet. I taj zapadni svet koji je otvorio Pandorinu kutiju 99. godine, kad je uradio nešto protivu pravno, protivu zakona, protivu svega, sada kaže da je ovo protivu zakona i protivu međunarodnog prava. Jeste, kao što je ono bilo onda, ali ono onda nije bilo 99. Ovo sada jeste. I ne može prosto tako da funkcionišu. To su dupli standardi koji nikako ne funkcionišu. I zašto je otvorena Pandorina kutija? Zato što svet treba da dođe do konačne pozicije ili propozicije koja vodi ka apsolutnom kraju i ka završetku. Svakako da će i ova kriza nekako da se razreši i završi i na kraju, kako god da bude, neki zeleni sto će opet biti i gde će se potpisati nekakav mirovni sporazum i gde će se reći ovo ili ono, što smo slušali do sad mnogo puta, ali svakako da će posle toga biti opet nešto slično i opet nešto slično ako bude vremena. Mada ja lično mislim da nema još previše vremena do Hristovog ponovnog dolaska, jer sled događaja koje mi vidimo i sav taj transhumanizam i sve to zlo koje se ogromnom brzinom kao požar u preriji širi površinom zemlje i državama sveta, to zlo je i na polju morala, i na polju ekonomije, i na polju svim mogućim poljima. Jednostavno, neka pohlepa, nešto mračno se širi i kao da zaposeda ljude. Jednostavno, ljudi su postali mračni, zatvoreni, veliki je haos u svetu, veliki je haos u srcima ljudi i to prosto mora da se završi. Nekako, kako god da okrenemo događaje i brojevi, dešavanja, sve se nekako vrti oko jednog broja koji se u otkrivenju spominje, to je 666. I neko je rekao, kada se završi olimpijske igre u Kini, onda će početi rat i evo ga, taman se završilo istog dana je i počelo. I to je prosto jedan proces, jedno dešavanje koje je vrlo, vrlo aktuelno trenutno u svetu. I sada ono što najviše zbunjuje ljude, a to je što jedni govore jedno, drugi govore drugo, a sad šta je stvarno istina? Pa istina je ono što se stvarno dešava i ono što se desilo na ovom prostoru. I mi znamo šta se desilo i znamo ko je platio cenu svega toga. Narod je platio cenu svega toga. I uvijek se postavlja pitanje, ko otvara Pandorinu kutiju? Ko je ta sila? Šta je ta sila što iza toga stoji? Naravno, iza te Pandorine kutije, iza tog zla koje izvire neprekidno, stoji Satana. Ali koje on to poluge moći koristi u svetu da bi do toga došlo? Jer naravno, ljudi jesu zli, jesu grešni, ali ipak nešto mora da ih dovede do toga. Mora da postoji neki generator. I uvek kada pratimo trag novca, kada pratimo ta dešavanja, pozadinu, postoji jedan entitet koji egzistira još od Hristovog vremena, to je ista ta sila, rimska sila, koja je razapela Hrista i koja ga je pogubila na krst. Istina, Jevreji su tražili, ali Rim je to uradio. Razapeo je Hrista i pogubio ga na krstu Golgote. Taj isti Rim koji je prešao u hrišćanski Rim od Konstantina pa na ovamo, i bilo je tu kolebanja, i ima taj jedan dobar video od Gorana Šarića gde on to jako dobro objasnio, taj neki istorijski pregled, istorijski presek, jer on je istoričar. I onda je nastavio hrišćanski Rim tu priču i naravno iza svih zakulisnih radnji, iza svega mračnog što se dešavalo i u srednjem veku, i u 20. veku, i u 19. veku, i danas, kako god da okrenemo, svi putevi vode do Rima. Ne do italijanske države, to je ništa, nego do jedne posebne države u državi. To je Vatikan i celim tim sistemom koji je on izgradio tokom
više od 2500 godina imamo taj, nema 2500 manje zapravo, imamo taj paganski Rim, pa onda imamo hrišćanski Rim, pa imamo ranjeni Rim i sada smo ušli u fazu isceljenog Rima koji se jednostavno podiže i koji želi uspostaviti apsolutnu dominaciju, jer je to najjača verska pa i politička organizacija trenutno u svetu, jer ima iza sebe 1,5 milijardu vernika, toliko ima katolika u svetu, i Amerika koja je bila protestantska više nije, i ona je sada većinski katolička zemlja, i establishment koji sada vlada u Americi je takođe pripadnost katoličke crkve, i to je naravno izazvalo svu promenu, a Evropa koja je bila protestantska, delom Nemačka, delom Engleska, delom Holandija i neke drugi delovi, Francuska nikad nije uspela, ona je uvek ostala verna Rimu. Kad govorimo o crkvi u Francuskoj, jednostavno sve to je sada, katolici su na vlasti u Kanadi, katolici su na vlasti u Australiji, u Americi, u Evropi, i naravno Pandorinu kutiju, vrlo je jasno ko je otvorio tu kutiju i odakle je sve to proisteklo što je proisteklo i odakle svo to zlo koje se trenutno sručilo na ovaj svet, i njih uopšte nije briga koliko će ljudi stradati, jer znaju da su zaštićeni i da se njima ništa neće desiti. I upravo ovo što sada vidimo je zapravo iscelenje rane smrtne zveri, i to je taj pokušaj. E sad, tu će se svakako desiti taj fenomen silaska ognja s neba na zemlju. Kako će se to odigrati? Da li će se to desiti kao vreme Ilije na Karmilu, ili će se desiti kao vreme Pentakosa, kada su oni ognjeni jezici sišli na učenike koji su bili u gornjoj sobi, koliko ih je bilo, i napunili su se Duha Svetoga, izašli su i govorili su u velikoj sili. Da li će se to tako desiti sada u svetu negde, da li u Evropi, da li u Vatikanu, da li u Americi, ne znam. Koji oblik silaska ognja će biti? Oganj koji je sišao na Karmilu je sišao od Gospoda, oganj koji je sišao na učenike je bio Duh Sveti. Ovo će biti neka imitacija, što znači da neće biti od Gospoda, da će biti od samog Satane, od njegovih demonskih duhova i od njegovih palih anđela, kojima će Gospod dozvoliti da vara ovaj svet. I baš kao što kaže u Solunjanima poslanici drugoj, u drugom poglavlju, da će Gospod poslati moćnu prevaru svetu zato što ljubavi prema istini nisu imali. I ta prevara je nešto što će sada doći. I svakako da ta Pandorina kutija koja se otvorila je nekako sve to povezano sa završnicom istorije spasenja, i to nije sada sa Rusijom, to je samo posledica. Sve je to počelo od pustinske oluje, pa preko razlupavanja bivše Jugoslavije, pa bombardovanja SRJ i cepanja teritorije. I sada šta imamo s tom Pandorinom kutijom? Pa Turska odmah gleda da uzme taj deo Kipra koji su inače okupirali i dan danas su tamo. I svi sada gledaju gde šta ko može da mazne i gde šta ko može da zgrabi, što naravno nije dobro, jer onda tu više nema međunarodnog prava, nego jedan opšta tiranija, jedan opšti haos, i naravno narod će debelo da nagrebusa u celoj toj priči. I svakako da će Božje reči da se ispune ovim posljednjim danima. I sada stano, kada slušam tako, pa onda ljudi govore, a car sa severa hoće li doći? I stano se govori o Rusiji, o Putinu, kao caru sa severa koji će doći. Severna strana jeste Rusija na severu i ona zahvata ceo taj prostor tamo do centra gde je baš hladno, gde se nalazi nešto vrlo posebno, i to oni znaju, i tu i tamo u nekoj rečenici izbace po nešto od svega toga. Znaju šta se nalazi na teritoriji Rusije i čemu oni imaju pristup ponajviše. Oni bi želeli to da uzmu za sebe i da to kontrolišu. Zapravo te sile tame žele to da uzmu i da to kontrolišu, ali kada govorimo o strani severnoj, govorimo o gori zbornoj, gori Božjoj, to je zapravo Božja strana i on je taj koji dolazi sa severa. I kada kaže u knjizi proroka Danila,
u 11. poglavlju, da će ta sila doći na Krasnu Svetu Goru, da će tamo razapeti šatore svoje, taj koji se protivi, podiže više svega što se zove Bog, koji ne mari za ljubav žensku i koga je baš briga za sve ostalo, koji će u gnevu velikom izaći da zatre mnoge, glasovi sa istoka i sa severa će ga smesti. Zapravo to su glasovi o ponovnom Hristovom dolasku. I mislim da taj globalni poredak, globalni svetski poredak koji se trenutno instalira u svetu, i imamo taj što imamo tu jako dobre komentatore na YouTube-u, ljude koji to odlično poznaju, onaj Lepojević, on o tome jako dobro govori. Taj sistem, model društva koji je postojao do sad, on je istrošen i sada se želi uspostaviti jedan novi model društva koji je mnogo gori od ovog prethodnog, koji je takođe potrošen, gde bi sva vlast i sva moć trebala da dopre u rukama nekolicine ljudi i da sva bogatstva sveta budu njihova, da svi ostali budu njihovi robovi. Naravno, tako nešto se ne može desiti jer po prirodi stvari treba da se žedni prevedu preko vode 7-8 milijardi ljudi, a to je gotovo nemoguće da se uradi i onda se sada tu lome koplja ovako i onako i vidjet ćemo šta će ispasti iz svega ovoga i svih ovih događaja. U svakom slučaju, da se ne plaši srce vaše, verujte Boga i mene, verujte. Osnovni problem kada dođe kriza ovakvih razmera jeste strah. Mi smo ovde imali ratove i imali smo to veliko razdruživanje i onda smo imali sankcije, pa smo onda imali otimačinu i pljačku i onda sad malo smo onako progledali, ali sada će opet pitanje biti šta će od svega toga biti i kako će se odigrati. Navikli smo na haos. Zapadni svet koji je navikao na jedan potpuni red i sklad, i ekonomija, i krediti, i školovanje, i posao, i putovanja, i odlazak ovamo onamo, sada će to tamo biti malo poljuljano i to više neće biti onako kako je bilo. I zapravo, taj novi poredak podrazumeva da se istok podigne, da se zapad obori i da sve bude svuda manje više isto i da ljudi ne idu tamo ovamo, nego tu gde si, što narodna poslovica kaže, ovde sedi di si, iza di si, nisi. Jednostavno, sedi tu gde si, iza tu gde si, nisi. Pa prema tome, kad si tu, ostani tu, nemoj da ideš negde tamo. Naravno, ljudi žele da idu trbuhom za kruhom i sva ta demokratija koju je Zapad uvodio u Libiji, koju je uvodio u svim tim zemljama, je stvorila more izbeglica koje žele dođu u Evropu gde se bolje živi i svuda gde su oni uveli demokratiju, ostala iza toga apsolutna pustoš, apsolutni haos i apsolutno uništenje i nema te demokratije koju oni uvode i čini mi se da taj novi svet, taj novi poredak koji žele uvesti, to je baš to što su napravili u tim zemljama i sada bi oni želili da to sprovedu u celom svetu, ali naravno postoji problem da oni do tog stepena dođu. U svakom slučaju, ono što ćemo vidjeti, a to je da će se Božja reč i proročanstva o Hristovom dolasku sve više i više ispunjavati. Ono što je dominantno prisutno, to je da će taj oganj s neba sići s neba na zemlju, od strane demonskih duhova i nečistih sila i to će biti verovatno neki fenomen velikih razmera. Također, ono što treba da se desi, a to je pojava Antihrista i Lucifer koji će se sam predstaviti kao mirotvorac koji treba da donese mir celome svetu. I svakako da je to isto nešto što treba da se desi i sada vrlo je moguće da ako se stvori gužva većih razmera, što čisto mislim da neće, ako bi ga znao možda i hoće, onda će se pojaviti tako nešto da bi se nekako uspostavio taj takozvano dugo očekivani svetski mir, milenijumski prosperitet i onda će se to želiti uspostaviti za celi svet. Dakle, to sad, gde će se on pojaviti? Pa najverovatnije u 99% slučajeva to će biti vezano sa Rimom, to je sa Vatikanom. Nekako će oko toga ta priča da se odigra, jer trenutno ličnost koja ima najveći uticaj na političku scenu, kada govorimo o politici, jer je on i politička i religiozna ličnost, jeste rimski papa, i on koji god da bude, da li ovaj ili neki drugi, koji će doći iza njega, sasvim svejedno, nije važno, to je institucija ličnosti koja ima najveći uticaj i najveću moć, i vrlo je moguće da će se tu odigrati ta situacija i vidjet ćemo kako će to biti i kako će se to ispodešavati. U svakom slučaju imamo pred sobom jedno proleće i leto koje će biti vrlo
nestabilno u svakom mogućem smislu te reči, i političkom, i ekonomskom, i bezbedonosnom, i na svaki drugi način, i verovatno će biti leto vrelo, ne zbog sunca, jer leti je vruće, zimi je hladno, to je poznata stvar, nego zato što će biti verovatno vrlo, vrlo dramatičnih dešavanja u toku ove godine, koja treba da definitivno tu platformu koju je pripremio globalna prehlada, da, da se omogući da se to konačno i uspostavi, instalira taj novi poredak. E sada, tu se verovatno želi da se privoli Rusija i Kina na tu stranu, mada je Kina već eksperimentalno kompletno u tome, ali vidjet ćemo kako će se to svakako odigrati. Ono što je ključno i bitno, a to je Pandorina kutija je otvorena i zna se ko je otvorio tu Pandorinu kutiju. Tu postoji tačno određena namera. I ono što je to je taj nacizam koji je bio podstaknut u Nemačkoj, Italija, fašizam i to svo zlo. Ono je otvorilo ponovo tu Pandorinu kutiju ovdje na ovom prostoru. 90. godina, a sad i onda posle toga je to išlo po svetu, sad je došlo do Rusije. Da li će biti zatvorena? Ne znam, mislim da neće. Sam Gospod može da zatvori tu kutiju zla koje izvire, jer sam Sotona generiše sve ovo zlo koje dolazi. I Hristos je taj koji je istinski car nad carevima i gospodar nad gospodarima. I za nas je najvažnije, kao ljude koji živimo u svetu gde zlo jednostavno kao čupavci iskače na svaka, na sve strane, da budemo blizu Hrista, da prihvatimo njega, da prihvatimo njegovu reč, jer drugačije nećemo moći da preživimo super krizu u kojoj je svet, u kojoj je svet upao, i ta super kriza ona će se samo produbljivati što se više budemo bližili Hristovom dolasku. I tekst je potpuno jasan da će na kraju svi ljudi, neznavošci goji i mi, ili ljudi koji ne znaju za Boga ili koji su ga odbacili, bolje rečeno, se potpuno progneviti na kraju i dođe gnev tvoj i vreme mrtvima da se sudi, da se da plata slugama tvojim prorocima i da se unište oni koji zemlju uništavaju. I 17. poglavlje ima vrlo jasan cilj, jer Bog dao srca njihova da učine volju njegovu, da učine volju jednu, da daju carstvo svoje zverini, dok se ne svrše reči Božje. I zaista reč Božja će se dovršiti tačno onako kako je Božje proviđenje otkrilo još pre više hiljada godina. I zaista, kako kaže tamo, imamo najpouzdaniju proročku reč i dobro činite ako na nju pazite kao na videlu koje se svetli u tamnome mestu, dok se danica ne rodi u srcima vašim i dok ne osvane taj konačni novi dan spasenja. I ta proročka reč, Božja reč je veoma, veoma pouzdana i zato je vrlo važno da čitamo svetu Božju reč, Bibliju, i da pratimo njene tekstove i da pratimo ono što nam Gospod kaže, da bismo mogli da budemo spremni za susret sa Hristom, za njegovo carstvo, jer dolazi oganj s neba, dolazi priča o žigu zverinom, dolazi priča o Antihristu. To su krupni događaji, ogromnih razmera, sa ogromnim posledicama po večni život, za celokupan ljudski rod. I zato je važno, kada govorimo o žigu, već smo to gotovo sve apsolvirali i tu je potpuno jasno o čemu se radi kada govorimo o ognju s neba. To ćemo uskoro vidjeti i Antihristu koji treba da se pojavi. To su tri, kako da kažem, kamenja međaša koji govore da kada to dođe, kada to vidimo, to će se izgleda desiti istovremeno. Žig zveri, Antihrist i oganj s neba, to je jednovremeni događaj. Odmah iza toga sledi drugi slavni Hristov dolazak. To je zapravo crvena linija i to je kraj svih krajeva. Kraj krajeva, kraj zla, kraj greha, kraj Pandorine kutije, kraj ratova, kraj svega. Jednostavno, tu sledi odmah iza toga drugi slavni Hristov dolazak, kojeg nećemo dugo čekati nakon toga, a to je nešto što je pred vratima i što se može desiti u veoma, veoma skorom vremenu koja je pred nama. Tebi, Gospode Bože, naš silni, sveti i pravedni, slava, sila, moće, čast neka je što imamo tvoje otkrivenje, najpouzdaniju proročku reč. Slava neka ti je što vidimo da se događaji upravo dešavaju onako kako si nam ti kazao i blagoslovi nas da se ne plaši srce naše i da se ne boji. I svi ti ratovi koje slušamo o njima i glasovi o ratovima i vidimo da ustaje narod na narod i carstvo na carstvo, da su se sile zemaljske pokrenule, da su se, ne znam, bošci raznevili, i da je došlo vreme da se gnev tvoj
otkrije ovome svetu i da se ispuni konačna pravda koju si ti obezverio tvome sinu i da zlo bude konačno stavljeno na mesto gde mu i pripada. Ti nas blagoslovi i sačuvaj nas, naše domove, našu decu, daj nam veru i poverenje u tebe, u tvoju reč, u tvoj skori dolazak, a tebi slava, sila, moć i čast neka, na ljubavi, na milosti, na daru spasenja u ljubljenom sinu Hristu do veka večnoj, u sve vekove vekova. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.